dobrodošli u novu epizodu Brewhaven, farmerka bogatašica. Da, ljudi. Ok, počinjemo sa početka. Ok, napokon sad mogu da se presvučem. Ceo dan mi svi smaraju ovdje danas. Ceo dan mi svi smaraju, znači moram mi ga potrašiti. Znači, prošli put sam bila bukvalno onako ruzna i bila sam farmerka. Čekaj, šta ćeš ti na mom prozoru? Dobro, govorit ću girl. Dobro, da, ja sam govorila farmerka. Ja sam stara farmerka. Šta bre? Ja sam farmerka i dalje radim tamo. Šta? Da radim neke drude? Ej ti kravljena. A sad ću da izađem napolju da je prebijem sa dodatinom. Glupa žena, siđi. Jesam ja čorava? Ovdje je tačno bila ta krava. Op, pop, pop, pop. Sad ćemo mi malo da vidimo. Ovo je kuća od moje bivše drugarice. Ovako ne. Neko dolazi. Ne, moram brzo kod moje kuće da dođem. Trčala sam, izašla sam. Moram brzo doći kod moje kuće. Idem gore. Evo ga. Neko mi je bio točno. Znači, girl. Zove me girl. How girl, how besties? Da, više nisam farmerka. Šta? I ti si dalje farmerka? Dobra, dođi kod mene kući. Pa ću te ja srediti. Ajde, dobro, ajde, dođi. Brzo dođi, brzo. Ajde. Halo, ima li koga? Ćao, girl. Ćao, girl. Što sam te zvala? Pa zvala sam te da ti sredim. Gledaj kako sam. A gledaj kako si ti. Ajde da te sredimo. Da, ajde, počinjemo. Odmah sada ću te odmah srediti. Girl, ovo je previše otvoreno. Pa, otvoreno je previše. Ajde, u redu je. Ma šta bre je u redu? Ovo je previše otvoreno, girl. Opusti se. Okej. Ajde, čao, vidimo se. Ja sam se čak i presvukla zbog nje. Ne sviđa se ništa. Bolje da bude bogatašica nego farmerka. Okej, mene je naučila moja druga. Obsessive girl. Ćao, girl. Ćao. Dobrodošli na žurku. Sestro, nisi valjda otišla kod babi i dede? Pa nisam. Zašto? Mama ti je rekao da ostaneš tamo. Nisam mi dolazi ovdje. Pa, šta da ti radim? Zovem mamu i tatu. Halo, mama. Halo, tata. Šta će Ana ovdje? Šta bre? Ovdje su drugari. Dobro.
što baš mora tako. Pa sam ljuta na mamu i tatu. Ajde, uđi, ajde, idu u svoj sobu. Ajde, i da nisi mrnula. Dobro, kavo. Dobro? Halo, mama. Ona rekla da sam krava. Okej. A ona rekla ti mama da ćeš dobiti batina i da si ti isto krava. Moram da spakujem stvari. Sad sam farmerka. Ovo je moja stara, najstarija kuća. Jako je stara. Dobro, više nema girl, ničeg. Hej girl, zato što si tako farmerka? Zato što mi je jedna žena dala, jedna neka girl mi je rekla da moram da se vratim u moju staru kuću. Tako ti treba. Ja si ti dala, a onda si izgubila sve te stvari. Ma dobro, baš briga s tebe. Vidite, ovo što kopa. Kako ih mrzim. Mrzim ih. Vrha da kopam. Druga deo. Ljudi, ako se sviđa ovaj video, lajkajte, komentarišite, pretplatite se na moj YouTube kanal Lina Popov i vidimo se u sljedećem videu. Kako uvek kažemo, nikad ne odustaj!